Dați și omul buci. Ruka ide ukrštena, ruka ide u poziciji šomen uči iki undo. Tako da morate da uklizate, znači u momentu kada taj nož dođe u to, kada nož dođe u gornju poziciju, vi morate da ulazite preko što taj nož počne da pada. To znači sa ove strane morate da uskočite. E sad ne, kada uskočite, ruke vam stoje ovako. Međutim, sad kad nastavite da ulazite, ako ovu ruku spustite ovde, on će da savije ruku pa će vas iseći. Osim toga, vi ako ovo povučete na dole, ništa se bude na šta ne dešava sa njegovim telom, nego ne možete odavde da kontrolišete njegovo telo. Zbog toga ova ruka koja je bila ovde ovako, u vašem daljem proklizavanju ona pada i pada i kači ovaj deo iza pregiba lak. I onda radite i sa jednom i sa drugom rukom vežbu udemo vašim umom. Dakle, ja ga ovde ovom rukom spuštam, ovom rukom ga spuštam i držim ga, a hoće nožem do meni, on ne može. Dakle, a ovom rukom ga takođe spuštam ka sebi, zato što ova vežba ide ovako ka vama, ne ide ovako ispred vas, nego ide ka vama i onda ga jednom i drugom rukom kontroliše. Znači, gledajte, prvi deo je ovaj. Pravite prednje noge i zalaska iza partnera, kad spustite partnera dole, vaša ruka stoji ovako, ovako od vrata. Znači, treba ga držite težinom sa donje strane, palac je sa ove strane glave, prsti su sa ove strane glave. Zašto je palac sa ove strane glave? Pošto ima nož, ako su mi svi prsti ovako, može da se desi da se on, da se on ovako izvuče i da mi seče. Međutim, kad je moj palac ovde, on ako to hoće da uredi, on ne može da mu palac i mu glavi. Dalje, treba da se nalazite praktično iza pozicije njegovog lakta i iza njegovog glava. Zašto? Ako se nalazimo ovde, ne mogu da kontrolišem njegovo telo. Međutim, ako se nalazimo ovde, ja sad odavde njegovo usmerenje koje je tamo, moram da promenim ka njemu. Znači, posle ovoga, moja ruka odavde ide u njemu. Znači, sledeće je ovo. Tako da to sve izgleda ovako, gledajte. Da li vidite, u ovoj poziciji ja i dalje blokiram mojom rukom i telom njegovu ruku. To znači, ako on hoće da podigne ruku ili da nešto uradi tim nožem, on ne može od moje ruke, koja je ovde, ali ne može ni ka meni. Probajte. Sedite u ovoj poziciji i ovoj poziciji. Sad kad hoćete da srušite partnera, morate da izmaknete ovu nogu koja je iza njega, da krenete kolenima dole i da uradite pokret kao da hoćete da pogledate ovako, kao i kao da hoću da ga pogledam. Tada on pada dole. Znači, posle ovoga i ovoga je ovo. Naravno, ako ja to ostavim ovako, on u tom padu može da me zakači nožem. Zbog toga, u momentu kad počne da pada, ova ruka hvata ovo. Znači, ona sklizne i hvata ovo. A druga ruka sklizne i uhvati iza lakta. Tako da, u ovoj poziciji, lagano samo, gledajte, dole i dole, dole, u ovoj poziciji držim ovako. To znači, ako on hoće sada da savije ruku ili da pobegne, sve držim pod kontrolom. Druga strana, to je sutra. Ovako. Ovako treba da vidim. Pravite. Pogledajte, ne, ne si ovako da vidim. Pogledajte, znači,
Ovo je ta pozicija. Odavde, ova ruka sklizne i uhvati ovde. Sada dve ruke drže nož. To jest, drže i šaku i zglobi sve. Tako da ako hoće da nešto mrtva tom rukom, ne može tek tako da mrtva tom rukom. Ovo uhvatite i držite ovako. Ovom nogom, znači koja je dalje od njegove glave, krenete ovako korak, zatim ovom drugom nogom krenete do njega i ovom nogom uradite ovo. Znači imate tri koraka, to je ovom nogom ovako, ovom nogom ovako i ovom nogom ovako. Ako to radite dok držite partnerovu šaku, onda se dešava ovo, ovo i on ovdje uđe u sankiju. Ova ruka drži sankiju, ovo je izvuče nož. Evo još jedno, nadam se. Znači, bila je ova pozicija, odavde ova ruka sklizni i uhvati ovako. I sad obe ruke drže tu. Ova noga ide tamo, ova noga ka njemu, ova noga s druge strane ka njemu. Strane drže. Ovako. Znači, s druge strane bi bilo ovako, momenat pada. Ova ruka ide ovde, obe ruke ovo drže, ova noga ide tamo, ova noga ide ovamo, ova noga tamo. Ova ruka bliža njemu radi sankio, a ova ruka izvlači nož. Prvi. Kako bi on mogao da seče jedno putanje sečena nože. Međutim, ta putanja je najverovatnije ovo. Ali, najkraći put je vrlo kratko, vrlo brzo. I sad probat ćete istu tehniku da izvedete na isti način. Samo će partner da ide brže i kraće. Sada i sreće ga. I za ti zazir. Ovde ubijate sankio, izvlačite na gore, a kukom bodete kroz ramu. Ne znam, ne znam. Ten drug. To je ramu je bilo. Znači ovo. Probajte. Znači ako se prerano pokrenete, partner može promeni način napada. Znači vi morate biti kad je skoro stigao. Međutim, prego što uopšte bilo šta se desi sa njegovim pokretom, kao i u svim tehnikama, vi morate da imate vaše usmerenje uspostavljeno kroz partnera. Ako uspostavljate usmerenje kroz partnera kada on krene, onda je kasno. Onda se vaš tok povlači. I on će sigurno doći. To znači, prego što je išto uradio, vaše usmerenje mora postoji tamo. Ja znam da nije prijatno kada ovo ide ka vama, kada ovo ide ka vama, ili ovo ako je pravo ili šta li već. Ili kad uopšte nešto dolazi ka vam, nije prijatno i nije lako zadržati usmerenje tamo. Međutim, moguće. Kad imate usmerenje tamo, i ako ste dovoljno mirni, ako vam je um dovoljno miran i u skladu sa vašim telom, vi ćete prepoznati momenat, pošto um pokreće telo, prepoznaće vaš um i vaše telo će prepoznati momenat kada njegov um krene ka vama. To se desi trenutak pre nego što krene njegovo telo. Sećate se, jedan od principa je da um pokreće telo. Ako vi osetite kada njegov um krene, njegovo telo će uvek kasniti za vašom reakcijom. Šta to znači? Ja ću da kažem kada je on hteo da se pokrene, a ti se pokreni kad god hoćeš. Sad. Sad. Vidite, njegov um kreće, njegov um kreće i ja znam da on dolazi. E, ako je to sve tako, onda ja mogu dovoljno dugo da čekam. Šta to znači? Kad on krene, mogu da čekam. To je brže. Svaki put će bude spor.
isto može da dođe ovako, što me muči je i ovo. Razumete? Kao u raketu. Ovako, ovako. Sve što dolazi od napredi u svoji što me muči. Tako da, sad probajte, parter dolazi na ovakav način. Ispred partnerove ruke, lagano sam dođe. To znači da u stvari iskoračite ovom nogom. Vidite, kad samo iskoračim ovom nogom, ja stanem kod njegove ruke. I kada ovo spustim, njemu donji deo se izvuče tamo. Može da se izvuče i sa sve nožem i tako dalje. Zbog toga, taj prvi deo nije da iskoračim zadnjom nogom. Prvi deo je prvo uklizavam prednjom nogom. Prvo radim sugijaši prednjom nogom, pa kad iskoračim zadnjom nogom, ja se nađem iza njega. Vidite. Znači, gledajte, prvi korak nije ovaj. Prvi korak je sugijaši, pa korak. Tako da on kad dođe, ja stanem ovde, ja sam iza njega. I kad ja njega ovde spustim, od mog tela, ne može kukuljku više nigde videti. I onda je ovo nekako. Znači, distanca od jednog koraka da jedan korak treba meni da dođem do njega i njemu da dođe do mene, to je kad nema ništa u rukama. Međutim, u zavisnosti od onoga šta ima u rukama, ta distanca se menja i otprilike za dužinu noža treba budete dalje od jednog koraka. To je maj. I partner prvo dolazi školski šomen uči, zatim dolazi onaj kratki, brzi i onda dolazi i ovaj.